Kao opisao sam svoj životni put od rođenja do današnjeg dana. Kao i svako, tako sam ja polazio kroz život sa problemima, sa teškoćima, sa nevoljama. Bio sam dosta uporan, pokušao sam da se iz svake nevolje izvučem, da izađem na životnu stazu gde ima svetlosti, tako je knjiga. I tako, opisao sam mnoge, mnoge teške događaje kroz život koji sam prošao, opisao sam kasnije i mnogo srećne i lepe živote, srećne živote, šetne dane u životu koji je bilo. Sve ono što prati i ovaj drugi u životu, to prati i mene. Moja ideja je bila ne samo da napišem knjigu o sebi i svom životu, nego da postaknem i druge da i oni pišu o svom životu, kako su se probijali kroz život, kako su rešavali probleme, kako su se izvlačili iz nevolja, kako su provodili sretne dane i tako. Moja ideja je da mi na neki način stvorimo malo više te literature, te životopise, jer to mislim da bi to bila zanimljiva literatura i korisna, iz koje može da se vidi, pročita, kako ljudi zapadnu u teškoće, kako se izvlače iz teškoće i tako. To se možda bude poučno i za mlade ljude. Šta je vaša poruka mladim naraštajima? Čega najviše nedostaje u 21. veku? Pa znate šta, moja poruka je u knjizi, to što mogu samo da kažem, čovek u život mora da bude uporan. To i mladima kažem, treba da se bore. Nema druge, čovek ne sme da bude mrtav, neodlučan. Kroz život samo oni koji su borbeni, tako kažem, koji su uporni, oni stignu do svoga cilja. I to je otprilike i poruka knjige.